Invalidi rada opštine Petrovac sa Mlavi u sredu 22. augusta dočekali su gosti iz Požege. Po prvi put članovi oba udruženja imali su priliku da razmene iskustva i popričaju o položaju koji invalidi rada imaju. Slaviša Milovanović, predsjednik udruženja invalida rada Petrovac na Mlavi, rekao nam je šta će to njihove kolege iz Požege imati priliku da vide u našoj opštini. Kao pre svega hvala vama što ste nas ispoštovali i pratite naše aktivnosti koje su vidljive i koje su sada građanstvu jasnije, da naše udruženje postoji. Nama je stvarno drago što je Požega sa svojom ekipom došla u naš mali gradić i pored ovoga u našem udruženju, u uslovima kojima živimo, mi ćemo im biti vodič, kao što je sama profesorka Jadranka Cvetković rekla, da vide deo našeg grada, ponosan naš park i vrata Homolja, ulaz u Homolje, etnorestoran, manastir Gornjak. Ako stignemo da im pokažemo i manastir Bitovnicu, da odemo i tamo, a da ne bude preforsirano, da to bude jedno opušteno druženje koje je svakako da se prikaže u građanstvu, kako bi građanstvo imalo uvid da invalidi postoje i da sa njima treba da živimo i da sarađuju, da daju podršku osobama sa invaliditetom, i ti tragovi su vidljivi. Mi smo toliko aktivni, non stop smo na poslu, aktivni smo u svim oblicima druženja ovde. Ja se zahvaljujem danas, hvala vam ovde što ste nas primili, zahvaljujem se kolege Slaviši. Ovo je naš jedan danas sastanak, prvi sa ovom opštinom i sa prvi sastanak sa ovim udruženjem. Nadam se da ćemo dalje nastaviti da se sastajemo, a isto ćemo organizovati prijem ovog udruženja kod nas u Požezi. Još je rano da vas pitamo o utiscima, ali kakav je neki prvi utisak kad ste stigli u Petrovac sa Mlavi? Pa ovde su mi odlični utisci, sa Slavišom se znam, pošto se mi susrećemo po Beogradu po ovim sastancima. Iz njegove priče, evo, ja sam se sad uverio u ovaj rad ovde, vidim da je punim kapacitetom rade i tako, a grad, evo, sad ćemo da obiđemo, pa ćemo super je, super je. Pa ćemo kasnije o samim utiscima. A šta je to udruženje invalida rada pripremilo što se tiče članova udruženja? Znamo da imaju dosta povoljnosti. Naši članovi su i sami vidjeli da im pružamo punu podršku i da poznajemo propise koji samo treba da nateramo odgovorne u javnim ustanovama da se sprovode. Naše redovne aktivnosti su briga o invalidima koji su ugrožene kategorije, da im se ostvari pravo za energetski zaštićenog kupca, da imaju 120 do 200 kW besplatne struje u zavisnosti od broja članova. Zatim imamo, pomažemo u ostvarivanju prava na invalidske parking karte za celu Srbiju, zatim za oslobađanje plaćanja putarine, zatim imaju za sve penzionere opštine Petrovac, posebno naglašavam i pozivam svi koji su mogu da budu pridruženi članovi za ugalj po povlašćenim cenama. Vreme je da krenu, da se jave, da bismo ih upisali za sljedeću grejnu sezonu, gde u svakako u odnosu na stovarišta uglja smo za 20 do 30 evra jeftinije nego. Dalje, naše aktivnosti su aktivne i redovne sa Dunav osiguranjem. Smo sklopili ugovor o poslovnoj saradnji, gde osiguranje nudi svoje polise u slučaju povrede i životno osiguranje u slučaju smrti. Imamo i kao redovne aktivnosti suhomesnate proizvode. To je aktuelno zimi i to uglavnom naši članovi znaju. Zatim, u oči dana našeg udruženja, to je u novembru mesecu, gde ćete biti i vi pozvani svakako, da tada ta godišnja skupština i podela paketa najugroženijima, a sada svakom novom članu za koga smatramo da je neophodno da se potpomogne kada je u stanju socijalne pogoršane situacije,
bez razgovora iznađemo sredstva da im damo paket da se prihvati koliko toliko. Sada nam je tu i aktiv žena sa svojom sekcijom žena, o čemu će Slavica da kaže. Mi smo prvi put se pojavili na sajmu cveća i sada ćemo te aktivnosti da produbimo, a ja sam im tu kao podrška za, da tražim materijalna sredstva od ministarstva, da potražujem, da iznalazim načina da ih finansiram za njihove materijale koji su neophodni. Danas smo trebali da imamo od rukovodstva rekreativnog centra Banje Ždrelo, trebao je da dođe menadžer koji da napravimo sporazum u jednom terminu i nadam se da će da nam to gazda te banje i omogući. Nadamo se. Ako gleda, valjda će da mu to bude malo da ti invalidi prežive, da imaju samo održivost kroz svoje te radionice. U okviru Udruženja invalida rada Petrovac formiran je i aktiv žena, na čijem je čelu Slavica Đorđević. Ja vodim tu radionicu aktiva žena pri Udruženju invalida rada i molila bih sve koji su zainteresovani da nam se priključe. Inače, to je humanitarna organizacija koja eto, pokušaju da pomognemo bolesnoj deci, invalidima, najmlađima u našem udruženju. A čime se bavite? Radimo neke kao suvenirčiće, radove, crteže, kao likovne neke i grafiku i tako. Kao, mislim, bilo šta što neko ume, tu izrazi u toj radionici, pokaže i to izložimo tako na raznim mestima gde odemo da imamo naš štand i tako. Recite nam koga biste posebno pohvalili iz vaše ekipe? Posebno bih pohvalila Vesnu Vlahović, koja ona mi je desna ruka. I Blagicu. Sve žene koje su prisutne, imamo i jednu jako, mislim, slabo vidu, 20%, 25% vida ima, ona nam je jako isto angažovana, ali eto, zadnjih par meseci, verovatno što su ovi godišnji odmori, šta ja znam, aktivirat ćemo se sad na jesen ponovo. Opštinsko udruženje invalida rada postoji skoro pola veka, ali od kada je novo rukovodstvo preuzelo aktivnosti, može se pohvaliti pre svega većim brojem članova, kao i time da se dosta angažuje da svojim članovima obezbedi razne povoljnosti. Udruženje se trudi da raznim aktivnostima i druženjem sa članovima iz gotovo cele Srbije olakša i ulepša život osobama sa invaliditetom, što jeste cilj ovog udruženja.